Nakon pandemije, u kompleksnim političkim okolnostima, ekonomija nastavlja da se suočava sa oštrim izazovima. Kao što vidimo u budžetu za 2023. godinu, koji je dobro i optimalno izbalansiran, sadrži očekivano povećanje zarada, kako u privatnom, tako i u javnom sektoru, veću zaposlenost, stabilan rast penzija, što će naravno rezultirati nastavkom rasta realne lične potrošnje. Dinamika investicione aktivnosti biće dodatno podržana nastavkom radova na realizaciji infrastrukturnih projekata u svim oblastima, putnoj, željezničkoj infrastrukturi, kao i najznačajnijim ulaganjima u energetiku. Aktiviranjem novih proizvodnih kapaciteta rezultiraće realnim rastom izvozne aktivnosti. Treba podsetiti i na pomoć privredi sa paketima podrške koji su iznosili oko 9 milijardi evra i na taj način su sačuvane fabrike. Strane direktne investicije su preko 4 milijarde evra i važno je da taj priliv nestaje i da je on stabilan, a 2012. godine direktne investicije iznosile su samo 752,8 miliona evra, dakle 5 puta manje nego što je to danas. Uslužni sektor će u 2023. godini imati ulogu dominantnog nosioca rasta ekonomske aktivnosti. Posebno snažan informaciono-komunikacioni tehnološki sektor, trgovina i saobraćaj, kao i turizam i ugostiteljstvo. Kada je u pitanju turizam, planirano je dodatnih 100.000 vaučera za odmor u Srbiji kao vid podrške i subvencije našim građanima u turizmu. Preko 3.500 ugostiteljskih objekata ponudit će svoje kapacitete. Nastavit će se sa politikama koje imaju za cilj smanjenje broja zaposlenih u sivoj zoni. Očekuje se naravno i dalje smanjivanje stope nezaposlenosti, kao i nastavak rasta realnih zarada. Da podsetimo da je stopa nezaposlenosti bila 2012. godine 26%, a da je sada ispod 8,9% sa trendom smanjenja. Stopa nezaposlenosti mladih 2012. godine bila je 53,2%, a 2022. godine 18,7%. Za samo 2 dana prijavilo se preko 750.000 mladih i apliciralo za 5.000 dinara. U prethodnom periodu već je isplaćivano 2 puta po 100 evra u želji da se mladima pomogne i ne samo to, već po 10.000 dinara zaposlenima u oblasti zdravstva i prosvete, kao i 20.000 dinara jednokratne pomoći za naše penzionere. Država preuzima teret krize na sebe jer je dovoljno ekonomski snažna kako bi ekonomija i naši građani normalno funkcionisali. Rast zarada u narednom periodu biće podržani i usvojeni odlukom Vlade o povećanju minimalne cene rada u 2023. godini za 14,3%, kao i povećanjem zarada u javnom sektoru od 12,5%. Prosečna neto zarada 2012. godine bila je 361 evro. Sada je 641 evro, a biće 800. Minimalna zarada je 2012. godine bila 15.600 dinara, a sada će biti oko 40.000 dinara. Veoma je jasna politika koja sprovodi ova Vlada kontinuiteta i razlika koja je više nego očigledna kada je u pitanju standard naših građana koji je bio pre 10 godina. Predviđeno je i povećanje plata za pripadnike vojske od 25%. Usvojit će se izmene u načinu usklađivanja penzija, što će vanredno povećanje krajem 2022. godine dovesti do povećanja primanja penzionera tokom 2023. godine za preko 20%. Rasteretiti privredu što je više moguće je takođe jedan od prioriteta ove Vlade. Planirano je povećanje neoporezivog dela bruto zarade sa 19.300 dinara na 21.712 dinara, uz istovremeno smanjenje stope doprinosa PIO na teret poslodavca za 1%. Na taj način se stimulišu poslodavci da ne otpuštaju radnike, tj. država preuzima teret na sebe i na taj način se održava stabilnost ekonomije. Uprkos krizi treba pozdraviti i odluku da se ne odustaje od krucijalnih infrastrukturnih projekata. Uprkos kompleksnim okolnostima povećan je i budžet za nastavak investicionog ciklusa, što pokazuje razumevanje za potrebe lokalnih samouprava i naših građana. Još jednom se pokazalo da politika predsednika Aleksandra Vučića i Vlade Republike Srbije insistira na izgradnji infrastrukture jer je ona važna za razvoj zemlje, a to znači i razvoj turizma, dolazak investicija, veći broj radnih mesta i naravno veće plate. U poslednjoj deceniji mapa puteva je bitno izmenjena. Mreža saobraćajnica broji preko 400 km autoputeva,
i više od 2000 obnovljenih magistralnih i regionalnih puteva, a trenutno se radi na brzim saobraćajnicama i autoputevima na putnoj mreži vrednoj više milijardi evra. Planirana je izgradnja kanalizacione infrastrukture u dužini od 5000 kilometara u 70-ak lokalnih samouprava, infrastrukture za odlaganje komunalnog čvrstog otpada u Republici Srbiji, kao i vodovodna infrastruktura sa pripadajućim fabrikama za prečišćavanje. Takođe, sredstva su planirana i za obnovu i izgradnju objekata javne namene, škole, predškolskih ustanova, bolnica, sportskih infrastruktura, socijalnih zaštita i kulture. Vlada će, sasvim sam siguran, i u narednom periodu, kao i do sada, voditi odgovornu i predvidivu fiskalnu politiku, ali i locirati nove izvore rasta. Nije bilo jednostavno ni do sada. Ovo je 3. godina za redom najveće ekonomske krize ikada, počevši od kovida, energetske krize, poremećaja u lancima snabdevanja, rata u Ukrajini. Na osnovu svega predviđenog predlažem da podržimo ovaj razvojni i u svakom smislu odgovoran, održiv predloženi budžet za 2023. godinu kojim se štiti ekonomija i standard naših građana. Hvala vam na pažnji.